je razlika između vakcinisanih i nevakcinisanih? Mogu li vakcinisani i nevakcinisani da obole od COVID-a? Mogu. Mogu li vakcinisani i nevakcinisani da prenesu COVID? Mogu. Mogu li vakcinisani i nevakcinisani da se razbole od COVID-a? Mogu. Mogu li da završe u bolnici? Mogu. Mogu li da završe na respiratoru i vakcinisani i nevakcinisani? Mogu. Mogu li umreti od COVID-a i vakcinisani i nevakcinisani? Mogu. Pa u čemu je onda razlika? Pa razlika je što nevakcinisani ne mogu umreti od vakcine.